Na Zapadnoj Moravi u naseljenom mestu Selište u sredu u prepodnevnim satima prevrnula se skela. U reku je upalo petoro ljudi, a jedna osoba se vodi kao nestala u Nabujeloj Moravi. O dramatičnim trenucima koji su usledili kada je voda prodrla u skelu govori jedan od učesnika događaja Saša Milutinović. Došli smo da oslobodimo skelu, da je pustimo da pređe sa naše strane. Međutim, bilo je dosta šljama i mulja ispod nje. Podiglo je mulj skelu, skela se potopila. Mi smo plivali. To je, nema više drugo šta. Jel se skela otkačila sa sajle ili kako? Ma nije, skela stoji na sajle. Ali je potopljena? Ali je potopljena. Stoji skela još na sajle, ono se vidi se konopac da stoji na skeli još tamo. Jeste li vi bili pri obali blizu ili... Pa nismo baš bili blizu, 20 metara od obali, tako smo plivali sa one strane. Je li bilo nekog na obali možda da se nađe tu da vam pomoći? Jedan naš drugar, on je bio na obali. Mi smo bili u skeli i plivali i tako. Kako ste uspeli posle da dozovete pomoć da ste išli? Pa, svuko sam odelo i cedio i trčao do stopanje do prvog meštanina. On je došao po drugu dvojicu uz okolima i odvezao ih u ambulantu. Jeste li vi sada dobro, nemate nekih? Dobro sam, ja sam dobro. Skela u Selištu postoji već decenijama i meštani je koriste da bi najkraćim putem stigli do svojih njiva na drugoj obali. Na skeli se u trenutku prevrtanja nalazilo petoro ljudi. Skela je potopljena, a četvorica meštana Selišta uspela su da se dokopaju obale. Godinama iza nama stalno je koristila skela, ima tu njih par ortaka što koriste tu skelu i što idu sa one strane Morave da obiđu svoja zemlja i da rade. Međutim, svaki put kad dođe Morava, kad padaju velike kiše i snegovi, oni dođu njih 4-5 koji su ortaci, kako se to zove kod nas, dođu da očiste skelu od granja koje Morava donosi i danas su došli njih petoro i oni su bili tu u skeli, njih četvoro, a peti ovaj Mira Ljubiša, Mira Dobrin, on je bio na obali iza i otišao je do kola, jer ja sam njih dvojicu sad dovezao iz Stopanje, bili su ambulanti, dali su prvu pomoć ovom Radošu, jer on je ovdje iza nas, nekih od skele, pa jedno 350 metara dole, imao je perjanu jaknu, plutao je, spašavao se i zakačio se dole za neko bagrenje, za neke žile, i tu ga je ovaj Mira video. Kad je Mira se vratio po njegovoj priči, dok sam ga dovozio iz ambulante, pričao mi da dok je on otišao za koc i za sajlu da uzme nešto im trebalo oko skele, kad se vratio ni skele ni ljudi nije bilo. I on se začudio šta je ovo, kaže gde su ljudi. Kad pogledao niz vodu, video je ovu dvojicu, Lević Radeta i Milutinović Saša, oni su mlađi, isplivali su na nekih 56 metara uz obalu, a Radoš on je plutao još dole u crvenoj jakni, tako su ga i uočili među ovim. Meni je ovaj rekao, što je bio u skeli Radoš, što smo ga sad dovezli iz ambulante, da skela s one strane je bila vezana sa dva lanca i oni su gornji lanac otkačili. Kako su oni gornji lanac otkačili, voda je pritisnula skelu na dole i ušla. Voda je ušla i njih je pokupila iz skele i sve ih bacila u vodu. Iz skele se potopili ko zna gde je i tako su oni ispali. A svi su imali čizme, stare perjane jakne i nisu mogli, to su stari plivači, tu su porasli, ali po njegovoj priči, evo ga, on je kući tamo, ovaj Saša je davao izjavu malo pre i on je verovatno bolje znao, jer on je učesnik, ali ja po priči, baš sam ih pitao šta je bilo, kako je bilo, oni su mi baš tako ispričali da je tako bilo. A traga neko za njim? Traga, otišao je čamac i policija je došla iz Trstenika, iz Kruševca, s obe strane, s ovi, s one.